Slobodan Đorđević iz sela Lipnički Šor, koji se nalazi u Mačvi, ima veliku farmu svinja i na njoj u ovom trenutku oko 300 prasića i 50 krmača za priplod. On se već godinama bavi stočarstvom, ali kako kaže, ne pamti teže dane za svoju farmu. Inače, ovaj kraj ima dugu svinjarsku tradiciju, pa se tako u ovom delu Srbije skoro svaka kuća bavi uzgojem svinja. Teška proizvodna godina obeležena je povećanjem cena hrane s jedne strane i niskom otkupnom cenom mesa s druge strane. Slobodan se bavi prodajom priplodnog materijala i ne tovi svoja grla, ali ističe da država ne čuje vapaj stočara. Šta da vam kažem, obično svi kukaju, ali ovo je stvarno više od kukanja. Stvarno je teška situacija za nas sad, baš malo ovako ne vodi se računa malo o tome šta se dešava i to. Malo velikih problema, velike su cene hrane, a male su cene prasadi i to. Ja radim isključivo prasad, ništa ne tovim i to je to, priplodan materijal i to je to. Znate kako sad, zavisno od situacije kakva je, koliko imam prasadi, kolike su veličine. Krmače, one standardno, one jedu tako negde oko 1300-400 kg u toku godine, a prasad je prema uzrastu. Ako prodaje manje, manje jedu hrane, ako je ranije prodam, ako je kasnije prodajem, onda malo više pojedu hrane. Međutim, sad isturam što god pre mogu, jer rečno, hrana mnogo skupa, cena mesa je slaba i to je to. Država odobrila ovaj uvoz, mnogo prasadi se uvozi, to po nekim bagatelnim, smešnim cenama, da ti to prosto, jedan pametan čovjek kad bi računao, ne bi mogao naći u toj ceni koja je iz uvoza. Ako je to tako, tako oni kao 18 evra, 26, 7 kila prase, to je stvarno nemoguće. E sad, nama država treba da kaže, da nam odredi. Hoćemo li mi da to radimo ili nećemo? Ako nećemo, mi nećemo ni toviti. Ja? Ali ako nam već daju subvencije, znači država hoće nas. E sad, neko ima između države i nas, ko ovaj muti sve to i ko to malo zakuva i pravi problem. E to sad treba naći, da li kroz pravilnike, kako je to, šta se to uvozi i to i kolike količine. Pa sramota iz Danske da dođe svinja da nema ušnu markica, a nas ovo košta 5 dinara po kili ušna markica. Samo to, ništa drugo. A ovo je praćenje kretanja, a otud nema praćenja kretanja. Sa farme se godišnje isporuči od 800 do 1200 grla svinja, koje se potom predaju tovljačima. Kukuruz kao jedna od najvažnijih namirnica u ishrani svinja, ove godine dao je slab rod. Na sreću, region Mačve nije prošao tako loše, pa se sa jednog hektara skidalo i preko vagona kukuruza. Slobodan sam pravi hranu i veoma vodi računa o tome šta daje životinjama. Kukuruz je prošao kroz proces sušenja i spreman je za kombinovanje sa drugim komponentama koje učestvuju u obroku. Prinos je slabiji, ali opet je ovo naše podneblje malo bolje prošlo nego recimo ostali ovamo. Malo je suša manje masakrirala nego na ostalim terenima. Ja prasicima ne mogu da dajem svakakav kukuruz i to mora da bude baš sve, da nema ni plesni, da nema ništa, ni buđe, ni sve da bude da bi oni mogli da funkcionišu. Jer ja pravim hranu, ne uzimam gotovu hranu, ne mogu da to izdržim. Ja imam ja moj mešaon, moje sve i tako. Vrlo je teška situacija, vrlo teška. Sad sam konkurisao i za zemlju državnu i verujte da nisam dobio ama ni jednog ara. Jedini stočar koji je u ovoj našoj opštini sa najstarijom farmom i sa možda jednom od najveći tu neko u vrhu, jedini ja nisam dobio ni jedan ar. Tužno je da jedna od najstarijih farmi u regionu Mačve nije dobila ni pedalj državne zemlje u zakup. Odgovor koji je dobio od nadležnog ministarstva glasi da se ne može zasnivati proizvodnje na državnoj zemlji, što predstavlja čistu nelogičnost. Naš sagovornik kaže da je 15 godina već mnogo novca, vremena i truda uložio u farmu, ali mu se ništa od toga nije vratilo na adekvatan način. Ima ti smetnji stalno neki. I sad eto to objašnjenje bilo, kaže, ne može da se radi, ne može se zasnivati proizvodnje na državnoj zemlji. Kako da, ako nema proizvodnje na državnoj zemlji, kako neki drugi dobiju? Pa da su svima nama podeli, pa makar po hektar, po pola hektara. Pa mi onda da kažemo nećemo ili hoćemo, šta ja znam tako. Ako ovako nastavi, onda će biti i ostatka, jer će ovo mora da se rasturi sve. Ovu godinu sam, znači, poslovao onako na čistu propast. To što je bilo hrane pojedeno je,
Tako da me sad praktično ništa ne košta, to je pojedeno što je prezarađeno, sad nemam ništa, one hrane nema, para nema, ovo sad što hranim, to će ovo malo još pojesti dok bude stiglo, a poslije ćemo vidjeti šta ću. Lepo je od države što nam je dala subvencije, nisu to neke subvencije, ali koliko je toliko, to je samo naznaka da su mi potrebni. Ali sa ovom cenom, onda mi nismo potrebni. E sad treba tu, na primjer, da nama neko kaže iz Ministarstva poljoprivrede, ove poljoprivrednice koje zbavaju stočarstvom su nama potrebni. Ako nisu potrebni, onda mi nećemo ni raditi. Ne radimo nešto drugo. Ali ako smo potrebni, onda ajde radimo, da ne gledamo ove kamione što prolaze sa prascima i vrođa, a mi gledamo šta ćemo s našim prasadi. Država uvozi svinje iz Danske po ceni od 80 dinara po kilogramu, dok domaći proizvođači ne znaju šta će sa svojim prasićima i kome će ih predati, po ceni koja ne pokriva ni osnovne troškove. Dampingovanje cena je pogubno za domaće stočare, pogotovo u teškoj godini kao što je ova. Pa moja bi poruka bila da sednemo kao ljudi i da taj spoj između države i nas, taj međuprostor, da to nekako izgladimo, da to bude, da se vidje ti mišetari, da se vidje to što ljudi zgrću pare, a nigde ti para nema. Ti sad pogledaš, oni kupe prase po 18 evra kao da se tovi ovdje, a kolju ga i pripremaju hladnjačama za novu godinu. A mi ne možemo naše... A to su neke smiješne cene da naša država treba da razmisli pa da kaže, znate šta, oni uvoze po 18 evra, to je negde 80 dinara kilogram. A mi ne možemo da proizvedemo prase. Pa samo dva i pol mjeseca prase to da kažeš, dobro jutro, potrošit ćeš 81 dinar po kilo. Da ništa drugo ne radiš, da ga ne hraniš, da ovo, da ništa. Samo počistiš, kažeš dobro jutro i doviđenja. Mislim, to je stvarno sramotno. E sad ako smo mi potrebni, ajde da radimo. Ako nismo potrebni, opet hvala domovini, radimo nešto drugo. Išemo kopat ćemo kanale, radimo. Lepo je, popravili smo i puteve, popravili sve. Ali kućemo mi sutra da odam. Šta, gledam samo kako voze prasce po tim putevima. Iz Danske i ne znam ni ja iz koje zemalja. Mislim, ako je to svrha, onda je svaka čast. Rešenje je da država napravi dobru strategiju poljoprivrede kao i buduća predviđanja. I da se na osnovu toga konačno vidi šta je potrebno i u kojoj količini da proizvode naši domaćini. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.